Evo me trenutno Purity Akademija i ja sam prvi put u make-up roomu i ja sam se oduševila. Toliko je dobro određeno svetlo, jer mi je jako važno kad radim make-up da bude ovako osvetljeno. Inače, ovo je prvi dan za ove devojke, za make-up kurs. I mislim, ja sam ih spopala sad ovde sve. A devojke, šta vas konkretno zanima? Korektivna šminka ili nešto? Pa i senska šminka. I senska šminka, zbog čeg? Pa... To me od uvek interesovalo, zašto? Zašto senska šminka? Zanimljivo je. Nije svaki ideš zbog toga, svaki daš. Ne može da dosadi, možeš samo da se nadograđaš na ostalo. Da. Da. I ono što je jako važno, krećemo sa novim kursem. Ja sam izgubila negde direktora škole koji ima sve informacije. Da. Tako da, kad možemo da očekujemo i šta možemo da očekujemo? Ovo je Kika. Joj, kako, ekstra mi je svetlo, to je to. A ja sam Željko. Upis na trogodišnje studije smera make-up, odnosno make-up odsek. Mi imamo samo u Londonu, kada je u pitanju Evropa, imamo samo u Londonu i u, ovde u Beogradu. Pa sve ništa ne znate, London je... idem ja. tako da, svi zainteresovani za bavljanje make-upom, nije to samo svakako beauty šminka, tu su i pozorišna, scenska, specijalni efekti, filmska šminka i tako dalje. Da, ali ono što ne zna i ono što želimo da im kažemo, to je da upravo pregovaramo da uradimo neki i workshop za face art, body painting, high fashion make-up, neki kreativni make-up, tako da sviđa mi se ovaj London i kombinacija sa mnom. Tako da ljudi, imate sve informacije, da? Ja sam uklepao moja košulja i tvoja kosica. To je to, da. Da, i nekako i ove oce i plave, ovde vidiš ove. To je to. Da, baš strava. Ništa nije... Ništa nije slučajno. Tako da sad imate sve informacije. Ukoliko želite da imate, da pitate još nešto, slobodno možete i mene da kontaktirate ili Purity Akademiju. Tako da ljudi, ja se nadam da se vidim uskoro. Ćao!